nekom informaciju od jutros kako sa, od predstavnika sektora za vanredne situacije, tako i od predstavnika mesne zajednice Krupac, jeste da je greben od sela Basara do Braćeva, malte ne izgoreo, ima sporadičnih vatri i onih mesta koje pinjaju i dalje predstavljaju neku vrstu rizika što se Krupca tiče. Ljudi su u ranim jutarnjim časovima i kasnim noćnim časovima asistirali sektoru za vanredne situacije i svojim sistemama dopremali vodu, a sektor je gasio. Ono što treba da kažem jeste da ima veliki zaštitni pojas, da je juče urađen kod sela Krupac i da on za sada funkcioniše. Dalje ćemo vidjeti situaciju. Takođe, celo selo Basara je pod zaštitnim pojasom i on je izdržao, tako da je selo malte ne bilo spašeno. Ono što on sada predstoji jeste da su predstavnici sektora za vanredne situacije na licu mesta u Krupcu trenutno, kasnije će iz jedinice lokalne samouprave da se upute tamo. Mi dalje je oko 120 ljudi na terenu, situacija se prati, naravno interveniše se tamo gde je najvažnije i gde je najveći rizik. Lokalna samouprava i dalje je angažovala privredne subjekte da angažuju svoje radne mašine kako bi radili zaštitne pojaseve i ti zaštitni pojasevi za sada funkcionišu. O daljim dešavanjima izveštavamo ćemo vas u toku dana.